7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, pogledajte Audi. Sad me obišao, brate. Ne znam koliko je to kiše, ali gledaj ovo. Pola crni, pola zlatni, onako je pogledalo, ono sve se primeti. Sve se vidi, mislim da je folija, nisam siguran, ali brutalno izgleda. Ok. Jebe me kiša, ne mogu da ga pratim. Onda vidite sa strane ove, molim vas. Ma da! Odličan, odličan. Dobar! Kako izisuva boja, bre! Ok, ovdje se kiša povećava. Iz kako grmi Audi. Mislim, i Audi A7 grmi isto, ali boja, va to. Boja je grmilica, šta piše? Motoraš motovlog. A, ne vidim, brate, šta piše. Ima neki tag od Instagrama. Kura, daj mi blizaš tu. Idemo metkin ka rupu. Ja ljudi, ne mogu. Ja ne mogu da pobegnem od kiše. Pogledajte ovo. Stali smo na pumpu, nešto subotna kiša. Pa smo sačekali i kiša je onako malo ne stala. I krenuli smo i evo, ne idemo 5 minuta i počela da se povećava. Majku joj jebem. Ok, ovo zapravo nije toliko strašna kiša za vožnju. Malo me jebe što mi je prlja vizir, pa baš i ne vidim dobro. Ali što se tiče, ono, gume su Pirelli Angel GT. Odličan, odličan kisna guma, tako da to se ne brine. Ok, možda bi trebalo, ali... jebi ga, to sam samo ja. Evo ga opet ovaj burazir sa Audijem. Evo ga opet ovaj sa Audijem, brate. Kako je dobro, vidim kakav je s druge strane. A, s druge strane krš, brate. Dobro. Ovako mi je ova leva strana nego desna. Šta kaš? Ovako mi je leva strana. Nije, brate. Lepša, gdje je zlato? Jedan dan je ono kad mi ti rekao to to mi to ogledalo. Tako znam. Tim, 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 tim. Uzimaj, daj njoj, daj njoj. Ok, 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 ok. Ha? Pa da ne stajemo ovdje. Imamo. Ovo, je koja gužba lepka je evo. Da ne zajebavaš kolika gužva. Ju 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 ju. Ok, kakva su ovo isparenja lepte jebo, šta je ovo? Pogledaj ovo. Ju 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 ju. Pogledaj, pogledaj, pogledaj. Sad, ne znam kako se iz daljine vidjelo, ali je bože dragi, tako. Nekako čudo smrdi, to više ne znam da li je ovo isparenje od ove kiše što je pala na veliku temperaturu ili ovo isparenje nekih kemikalija koje se prskaju koji njima ili je šta koja pita.
materna. Ok, stvarno ne znam. Al znam ono, rado te se setim, ljubavi stara, ali ova nova ima više para. Pa, znate i to, ajde ćao. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Huh?